Dobrodošli, dragi moji, ponovo na moj kanal i u novi video. Danas isprobavam nešto. To jest, isprobavam da prskam moje cveće koje imaju, pogotovo ruže, imam vaši na ružama. I ovo sam videla i sad ću da isprobam, nisam nikad isprobala, sa soda bikarbonom da prskam moje cveće. I idemo da probamo. Ako uspe, dobro je. Ako ne, onda mi se cvet i sve što poprskamo danas suši. Pa ćemo da vidimo. Ostanite do kraja i vidjet ćemo zajedno da li to nešto vredi ili ne. Ja sam ovdje stavila pola litre vode i dodat ću soda bikarbonu jednu malu kašičicu. Ovako jednu malu kašičicu i sve ćemo to da pomešamo. Kažu da je mnogo dobro, gde je sad ovaj traktor? Kažu da je mnogo dobro i da je to na prirodan način. Imam ovdje jednu flašu koju sam oprala, ispraznila, vidite, nema ništa, stvarno nema ništa. I sad ću da dodam ovaj napitak, u stvari ovaj sok što smo pravili, dodat ću tu u ovu flašu. Tako da zatvorim i idemo napolje da prskamo. Ovdje je ta moja ruža koja je baš puna ovih vaši. I sad ću vam pokažem, evo recimo ovdje, gdje sad baš ovaj pere, ajde. Ovdje je, ovaj pupoljak je pun, ja ne znam koliko vi to možete da vidite. Vaške ove, one napadaju samo pupoljke koje su tek počele, pogledajte samo. I sad ću lepo da poprskam. Negde sam videla i rekao, ajde probam. Znači, idemo dalje da vidimo gdje još imamo. Nova. Nešto mi pojede, pogledajte kakvi su im listovi. Nešto im neće, ne znam zašto. Ali ova nema. Eto pa, ako neko ima neku ideju zašto, šta ovo možda bude i zašto su mi listovi takvi, bila bi vam jako zahvalna. Ja ću svejedno da poprskam. E pa sad ako se suši, suši. E sad idemo ovdje. Da vidimo ove da li imaju. No i treba sećemo. Ove nemaju. Ove nema. Ove isto nema. Nemaju. Ove nemaju. Ne, idemo dalje. Pogledamo i kruškicu. Kruška nema. Ova kruška nema.
E sad idemo dalje, imam ovde još jednu krušku koja čini mi se da je puna vaši. A da, evo. Evo, pogledajte. Au, pa ova je puna. Sad ću da prskamo i nju. Pogledajte mravi kako idu dole. Ja, pa ovde mi sve pojelo. Evo vam. Evo vam. I kad smo sve ovako lepo sve isprskali, ostavit ćemo da odstoji do sutra dan. I kažu da za jedan dan vaši nestaju. Ako u slučaju ne, onda mora da se postupak ponovi par puta. E pa mi se vidimo, zato se mi vidimo sutra i vidjet ćemo šta smo sve radili. Da li se sve ovo suši ili ne, ne verujem, zato što je soda bikarbona i mi je unosimo. Ali ova je kruška baš puna. Vidimo se sutra, ljudi.
Jutro svima i dobrodošli ponovo u peti dan. Ja sebi napravila kafu i sad idemo da kontrolišemo. Ovo je moj zadnji dan, ja ću da odustajem ako ništa od ovoga nije bilo. I kontrolizat ćemo šta smo danas napravili. Odnosno šta smo ove nedelje napravili. Koliko ja vidim, nažalost ništa posebno se nije desilo. O, ma ovo je čista laž, ljudi. Ja ovo, evo, pet dana čekam. I verujte mi, ovo je, nema šanse da ovo nešto je, pogledajte, pa ovo je punije nego što je bilo. Ovo mi je nova ruža. Ona nema. Ja ću sada čutim i da idemo tamo u onu moju drugu baštu, pošto imam ovdje jako lep cvrku ptica i uživajte u ove moje ptice. Hvala svima ljudi na gledanju i nadam se da sam evo ovim nešto nekome pomogla. Meni ovo nije ništa pomoglo, znači ja sam probala, ništa mi nije pomoglo. Ništa nije. Znači nema poboljšanja. O, da, ništa. Ljudi, ništa nije pomoglo, pogledajte, ništa, znači ništa. Jedino što mi se ovako listići pocrneli, a i onako zbrčkano, a ništa nije pomoglo. Pokazat ću vam šta imam, primetit ćete sada ovdje ima manje mrava, prašak koji se najbolje pokazao za mrave. I ja sam to juče stavila prašak. I to je ovaj najbolji prašak za, stvarno je najbolji se pokazao za mrave. Zove se Omnitox. Omnitox. I ja sam to kupila, odnosno familija nam je iz Bugarske donela. I flaša košta, mislim da je 15 ili 12 eura, ne mogu da vam slažem. Ali, eto, ako naiđete na Omnitox i imate mrave, samo ovo malo ovako stavite i gledajte da ne bude kiše i mravi nestaju. I evo mene ljudi malo onako u kućnom izdanju, u prirodnom izdanju. Ništa nije bilo od ovoga kao što ste i vidjeli. Znači ja ću ovo da batalim. Za mrave vidjeli ste šta je najbolje. Ako imate mrave u kući, stvarno je najbolji prašak do sada, zato što kod mene ima mravi baš puno i meni se to najviše pokazalo na dobro. Za ovo sa soda bikarbonom meni ništa nije, znači baš ništa nije. Jedino što mogu da kažem da je ruža, evo, kod ruže su listovi počeli onako da mi se da mi budu zdravi, a kod kruške mi se listovi osušili. Odnosno, nije ni kod ruže, evo i ruže ima
Evo, i ruža ima. E sad ja idem da pijem kaficu i da počnemo posle neki posao da radimo. Ljubim vas puno i hvala na gledanju, hvala na podršci. Do nekog sledećeg druženja. Nadam se da sam sa ovim nekim, sa ovim nekome, eto, malo nešto pomogla. Pozdrav i sve najlepše. Ćao, čao!